Bivša zadrugarka Jelena Pešić privukla je veliku pažnju kada je najavljeno njeno učešće u trećoj sezoni najgledanijeg reality programa na ovim prostorima Zadruga. Jelena je osvojila simpatije publike, ali i zadrugara, a glavna tema bila je njena bliskost sa Markom Miljkovićem, inače dečkom Lune Ćogani. No mi smo rešili da to ostavimo po strani i zavirimo u njen porodični dom. Kako se može primetiti, njenim domom dominiraju zemljani tonovi, a svaki detalj kao da ima svoju priču i razlog zašto je tu. Počnemo od dnevnog boravka gde Jelena najviše vremena i voli da provede. Kako nam je zadrugarka ispričala, opremljen je u etno stilu, a kao neko ko izuzetno poštuje tradiciju, što je i dokazala takmičenjem u realitiju, u ovom delu kuće voli da se opusti i pročita neku dobru knjigu. Po zidovima smo zatekli umetničke radove koje je dobijala na poklon. Pešićeva ističe da u ovaj deo kuće zalazi kada želi da se osami i bude sama sa svojim mislima. U dnevnom boravku u prizemlju Jelenine kuće zatekli smo i posudu iz koje pase Rita jede, koga je dobila na poklon za rođendan dok je bila na velelepnom imanju. Kako je porodična kuća Pešića na dva sprata, u drugom dnevnom boravku možemo zateći urbaniji, moderniji nameštaj i tehniku, gde Jelena voli da provodi vreme sa svojim prijateljima i bližnjima. Jelena nam je otvorila i vrata svog kupatila, gde voli da provodi, kao i svaki nežniji pol, mnogo vremena. Kako nam je ispričala, ovde voli da se opusti, uživa u svim blagodetima krema, maski za lice, kada god je to obaveze dozvole. Terasa je za Jelenu poseban deo porodičnog kutka, jer se uglavnom njena porodica tu i okuplja. Tu vreme voli da provodi sa bratom Pecom, a kako imaju mnogo toga da nadoknade, sigurno je da tu zajedno uživaju. Došlo je vreme da zavirimo u Jeleninu spavaću sobu, ali smo tu naišli na prepreku, jer je zadrugarka htela da ostane mistična, te nam je poručila: spavaću sobu mogu videti samo moji pojedini, izjavila je Jelena kroz osmeh.